kad si nekad pomislila da li nekog stvarno boli. Razumiješ, reći on je majmun, on je nakarada. Da, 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 ima i to, da, da. Znam, ja se ponašam na TikToku, bala. Da, da. Ljudi, vrijeme je za spavanje. Jeste, tako je. 22. Ljudi, ja vas pozdravljam. Evo, i ja sve pozdravljam. Ljubi na sve. Pusa, čao za laku noć. Čujemo se, vidimo. Laku noć svima. Ja, idem. Svima u stvari laku noć. Ljubite. Ajde, čao, čao. Da, lako. Da vidim šta ima na fejsu i ode spavat. Ćao. Ajde, sreće. Ovo je baš dragi. Ej, Radojka, vićemo se, čućemo se, je. Ode i ja. Vidi oče, pogledaj ga majko, to je čovjek, čovjek moj. Da za mene rodio se samo, da je vječna ljubav tvoj.